Na traci je Miki Topčina, brate, mnogo je bolje od one. Ok, braću, 3, 4, sad, ajmo da vidimo. Da vidimo kako je. Like stream. Dobro. Okej, okay, ovo je dobra scena, ovo je mnogo dobra scena. Ovo je, ljudi, mlađi brat od Mihajla Velja, znači, ljudi, mnogo dobar dečko ovaj, kako se zove Velja. Znači, mlađi brat od Mihajla, nemate pojma koliko je pristojan, dobar, brate, mislim, dobar je Miki, ali, brate, Velja je toliko, toliko dobar dečko da je to strašno, verujte mi. Miki and the Beat. Šta on ovdje radi? Priča sa vrapcima. Ne razumem, gledaj Mihajla. Ko je mu kurac? On sedi i... Ko mu je ovo rekao, brate? Je li ovo Zoran Madić osmislio koncept? Gle ovo. Gle. Oj, oj. Ovo Armani. Ovo seksi. Oj, oj, što je ovo, majko moje? Mislim, no hate, ali... Oni se pozdravljaju i idu ne... Oj, ovo se plašim se ovoga. Što je ovo? Sve sam ja steko i zbog kljuba sam neko, tu su pravi ljudi, uzme me u streamu. Uvek neko me su meri, ja sam odabrani kralj uvek. Gle ga, Zoki, jebe mu pila! Zoki, nema pojma da spremam u saku, brate, pila masta! Šalim se. Dobro, okej, okay. Znači, ljudi, nešto ide tekst, sve sam steko sam ovo, no, okej. Okay. Ali treba da ubaci autotune, jebote, lej. A ovdje priča sa vrapcima, to mi se ne sviđa. Gledajte, ljudi, ovo. Gle ovo. Čemu? Al, no, ljudi, no hate. Ali ove kopače, ove kopačke su objasnile. Ljudi, ali znate da Mihajlo Madić uživo ima broj 52? Znači, no, znate koliko nogu ima Mihajlo Madić? Moja noga je ovolika, Goldinito ovolika, a Mihajlo ovolika, jebo, mamo, ko zna koliki je vojnik. Like te, braću, stream! Ajmo! Da imamo još jednom. Ovo je lep kadar, iskreno. Dobro. Sve sam ja steko i zbog kljuba sam neko, tu su pravi ljudi, uzme me u streamu, uvek neko. On ovako, brat. U meni ja sam odabrani kralj, uvek rado sam ti znaje, sada hvata me za red, budite spremni za nared. Dobro! Ova igra je tesna, sve me što rade, sa sve sam ja, putujem ka uspehu. Ne držim ja utehu, jer putujem ka uspehu. Da dan na, ne držim ja utehu. Uspuno teški dan, stresnih i puni par, ali tako gledaj me sada, uspješna vlada sam na red. Znači, ljudi, Edit objasnio, Edit objasnio neke stvari, Edit objasnio. E, ljudi, gledajte sad ovo, moram pohvaliti Goldenita. Tekst i nije toliko loš, ali on je sjebo malo flow, brate. Ne znam, ono nekako, nije loš tekst, a gledaj ga Zoki. Znači, ovaj Edit je ubio, brate, ovaj Edit je ubio ljudi neke stvari, majke. Kao uspehu, da dana ne tržim ja uteku. On ne trži utiku, gle ovo, šta je ovo? Teški dan, stresnih i puni par, ali tako gledaj me sada uspješna mlada sam na, ceo grad ne zna, sude glavni sam ja, a one ko se smeraju i prosjeni. A što su oni stali ovdje, ljudi, oni su igrali i stali su odjednom. Sude glavni sam ja, a gle ovo, oni su stali. Neko se smeraju i prosjeni u se, u stih, ubaci mi šal, jer uvijek sam u tom finalu. Da. Da, ovdje treba autotune, ovdje ljudi treba autotune, znači fali autotune, brate, da objasni neke stvari. Uvijek sam u tom finalu, da, ova godina je moja pravi kontent bez broja, uzimam i punim jaka. A ništa se ne sinhronizuje, znači jako loša sinhronizacija, to je malo loše, ali brate, a Velja je mnogo dobro dečko, ovaj dečko stvarno zaslužuje pažnju. Jer ja ti sam ovdje za klasu i kaž, ne držim ja u tehu, jer putujem kao u uspehu. Da dana ne držim ja uteku. Dobro, nije loša! Da dana ne držim. A gledaj budalu, bre, gledaj mrguda, gledaj budalu. On snima spot i pokaže prste u svoj... Gledaj ovo, nokti 2 cm. Što je ovo, jebote, led? Ljudi, ja ne mogu da vjerujem, gledajte ovo. Da dana ne... Gledaj, on snima svoje nokte, gledaj sad ovo. Gledaj ovo. Držim ja uteku. A 100.000 ljudi, glavni mi je cilj, i zato sad za kraj, ispunite to vi. Wow. Dobro, pazi, nije loš toliko edit, znači ljudi svi u svemu. Pa, pazite, znaš kako, ono, nekako, pesma je sprdnja skroz, znači, nemojte ovo da shvatite ozbiljno, a Simi, kakva je ova pesma od Mihajla, znači, ljudi, ova je pesma sprdnja, ovaj, ne znam,
nije loša, ali dobre, muđa reakcija na Mihajlovu pesmu, Ajviću. Nije, nemam pojma, brate, onak. Dobar je tekst, mogao je bolji flow, treba ljudi autotune, ali dobro, nije, ne, sprdnja zebancija, šta znam, vadim i reakcija, koga boli kurac. E, gledajte ljudi ovo.